Plavo-beli su prvo po običaju izvršili prozivku, a igrače je pozdravio predsednik kluba i trener, pa se moglo istrčati na prvi ovogodišnji trening. Hajduk je Jesena završio na visokom drugom mestu na tabeli Sremske fudbalske lige, a zamalo im je izmakla titula prvaka. Ipak sve najave vode ka tome da se plavo-beli nađu ponovo od jeseni među klubovima koji se takmiče u Vojvođanskoj fudbalskoj ligi Grupa Zapad. Trener Slobodan Marković ovako vidi obaveze koje očekuju njega i njegove pulene. Možda smo krenuli malo ranije, mislili smo da prvenstvo počinje 10. ali kažem, s obzirom da je pauza bila duga, nadam se da ćemo sve to nadoknaditi. Ništa, ne idemo nigde, ostajemo u Beški svo ovo vreme. Krećemo ove nedelje, radimo, da tako kažem, kombinovano stala napolje, lagano, ne želimo nigde. U subotu već imamo utakmicu protiv fudbalskog kluba iz Inđije. Imamo oko 20, opet kažem, sve zavisi od vremena. Vreme će uglavnom diktirati kao i prošle godine. U planu je da odigramo 12 utakmica i blizu 50 treninga. Hajduk je bio jesenas jedna od retkih ekipa koja je mogla u istom ritmu da odigra svih 90 minuta igre. Taj cilj je i pred ovu proletnu sezonu. Ipak ono najvažnije, Bečani su ostali sa svim igračima koji su završili jesen u Sremskoj ligi. Taj takozvani kostur tima je ostao. O timu, ali i o eventualnim pojačanjima, Marković kaže. Jovanović je izrazio želju da se vrati u Inđiju, da li u želju, ne znam. Pustili smo ga bez problema. Za sad nam je došao Poljak iz kluba Fruškogorac, vratio nam se, da tako kažem, ali nije igrao prvi deo pozicije. Dubravac, 93. godište, vrlo dobar, interesantan igrač. Tako da mislim, i više niko nije otišao, za sada, kažem, ima još prelazni rok traja, ali evo i sada sam pitao ponovo, svi su izrazili želju da ostanu, tako da mislim da ćemo biti kvalitetni nego prošli deo prvenstva. Imamo još 20 dana prelaznog roka, osluškujemo vesti iz fudbalskog kluba Inđije, malo smo u kontaktu sa njima da vidimo da li možemo da se pojačamo i od toga da tako kažem što tamo ostane ili otpadne. I tako da mislim da ćemo dovesti još jednog ili dva kvalitetna igrača, svako za ovaj rang takmičenja kvalitetna igrača, i ja lično mislim da ćemo biti kvalitetni nego prošlu polusezonu.